Jo! Jo! Isuse Bože! Ajme meni video. Oj, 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 oj. I dobar dan, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo gledati nešto što je javno objavljeno na Instagramu, tako da mislim nema potrebe hejtanju i ipak je to javno i to ljudi svi mogu vidjeti i čak tu osobu prati mnogo ljudi. Pa ja sam razmišljao, pa zašto ja ne bi to podijelio javno tako da i vi vidite. Mislim, znam da će to biti sad kao malo bezobrazno, ali pa šta se tu može? Ako je to stavljeno javno, zašto ja ne bi samo šeru njezinu stranicu, pa tako da ona postane popularnija? Šta nije to logično? Pa ništa, ajmo mi da pogledamo te slike. To jest ne, to su videi. Ok, tu možemo krenuti gledati. 3, 4, sad. Joj. Evo već možemo primijetiti neke tu pokrete koji su jednostavno griješni. Znači, ja bi sad trebao reagirati na ovo, ajme meni. Znači, to je, čak tu vidite gore njezin Instagram, tako da mi možete followat, tako da je malo potaknemo. Cura stvarno dobro radi, jebi materi, sad ćeš, gledaj ovo. Ima čak nekih boljih videa, tako da, sad gledaj, ovo kad se penje onako gore, on se vrti, čak dobro to ide. Znači ima ovo seksi, ljubičasto svetlo, da ljudi ne mogu da prosto veruju. Znači predobro. Znači gledajte ovo, Isuse Bože. I ona se i dalje penje, i penje, i penje, i penje, i oho, Ok, visi. Joj. Ok. Dobro, šta će sad biti? Stvarno je zanimljivo, znaš ono kad gledaš, Isuse Bože, vidi ovo. Opa, Miki. Idemo dole. Vidi ovo kako uspije uvijek tako da bi se vidi ti određeni dijelovi tijela. Baš kod da namjerno ona cilja da se pogodi tako. Vidi ovo, joj. Isuse Bože. To vam je sve na Instagramu objavljeno, tako da možete i pogledati tamo. Ajmo gledaj kako se ovo spušta. Ovo mi je, Isuse Bože. Vidite ovo, vidi ovo. Šta će sad napraviti? Ajme meni. Isuse Bože, ajoj, gledaj ovo. Isuse Bože, samo sam ovaj vidio to na Instagramu da je baš ono objavljeno bilo i onda sam vidio to, Isuse Bože. Ok, ovo penje se, ajme meni. Isuse, gledaj kako žena visi, stari moje, aj ti to napravi, stari moj, gledaj. Isuse Bože, dragi, majke ti milene, Isuse, gledaj kako visi. Daj zubri, gledaj kako klizi. Ajme meni. Ok, mislit ćete sad da je ovo kao nešto perverzno, da ja sad tu gledam. Ne, nije. Ja samo želim podijeliti ljudima što je, jebem ti sunce, online, što je javno. Ako je javno, zašto vi to ne gledate onda? Znači, stvarno kad gledaš, ostaješ bez daha, gledaj, Isuse Bože. Joho!
može. Ajme meni vidio, ne mogu više. Ajme meni, ovo je stvarno too much malo. A vidite ti ove videe, znači ima ih milijone. Stari moj, ja sam ovo 10 minuta, znači mobitelom sam snimao, 10 minuta traje ovaj video. Sad ja ću vidjeti koliko će ovo potrajati, jer ona stvarno tu zanimljive stvari radi i mislim da ću neke dijelove možda preskočiti, jer stvarno mislim da ste skužili poantu ovog videa. Ajme meni. Kako se ona drži, kako visi, daj zamisli ti to, stari moj. Kuži se da ima štitnike, da se baš ona želi tim baviti. Tako da je manje ozljeđuje valjda na podu. Tako da ona može raditi šta god hoće, tako da se nauči, tako da u buduće zna puno to bolje raditi. A zamisli kako se ona sad onda, znaš, daj zamisli, gledaj ovo kaj radi, ona se visi, tu vrti. Pa daj zamisli ono, ti stojiš, ideš prema njoj, ona se objesi prema tebi, krug ne pravi oko tebe, a da nisi diskužio, stari moj. Iskreno ja tu curu znam, tako da ne mislim ništa loše o njoj, tako da iskreno ako ljudi kažu da je tvrg ples, onda je i ovo čisto pristojno pokazati ljudima. Šta nije tako. A ako ovaj video ima pun kurac dislajkova, jebet ću vam svim mamu. Jebo vam... Da. Dobro ste čuli. Malo ćemo premotati. I kako visi... Kužiš, ona to već negdje je bila, kužiš. Ona već negdje plesala, ajme meni. Ovo crveno brutalno izgleda, ali užasno je za oči. Ja to ne mogu gledati, ali kad tako užasno je za oči. Ovo plavo, gleda ovo slow motion. Pljas. Malo premotamo. Šajm se. Ise, žena kida, stari moj, svi zapratite na Instagramu, stvarno cura, mislim da je zaslužila follow i ostavite like na ovom videu, share i subscribe, a mi možemo pogledati do kraja u miru. Evo, krećemo u miru. Ajde, mrdaj tim, tako, to, ajde, još, možeš ti to. Vidio kako pljas lijevo, pljas desno, idemo, okret, nogica gore, to, i pljes, vidio, mogu ja to još bolje. Op. Idemo lijevo. Kako se primila i dignula, daj zabriti to, stari moj. Au. Gledaj ovo, ajme. Ja ne mogu. Ovo je stvarno previše, stari moj, vidio šta radi, vidi šta radi, znači... Vidio, vidi, stari moj, vidi kako ona to lijepo sa stilom, vidio. Isuse Bože, evo navlačim, moram navući, evo stvarno, eksplodirat ćemo. Šta ja pričam, sam ja normalan. Evo, mislim da će čisto ovo biti dovoljno, tako da neke dijelove dosadne sam preskočio, mislim ništa nije dosadno,
ako vi volite to gledat. Tako da slobodno možete kliknuti mute i gledati. Da, i to bi bilo to od ovog videa. Nam se svidio, stavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Podržite lajkom ako želite još ovakvih videa, pošto imam još puno prijateljica koji rade tako. Ali tada, pozdrav!